다음에 2g 육이요. 따라다스 이마 네로 Tako da, eto. A u sljedećoj epizodi valjda otvorimo paketiće. Tako da, eto, pripremite se na to. Ali, želim da dobijem nešto dobro. Prvo, trebamo da igramo malo duela. Eto. Normalno sam smislio Yu-Gi-Oh svaki treći dan. Tako da, eto. Okej. Okay. Ima da prvo nju stavimo. I za još put. Znači nešto napad. Oh my warrior. My warrior. Ovo je jako čudno kad svako govori jedan glas. Ovo je najjača karta. Trom njega je u obrani. Da me štite. Zašto stavljaš monster? Daj. Joj, je smotan. Ovo. Ovo ćemo uzeti vi 700, plus 500, mislim da mogu pobijeti. Mislim... Da! Ima je još 4 karta, ne, to je za spajanje. Ima je spajat! Okej. Što? Sekund. U nova karta. Ovo mi je baš korisno, znate. Igrice! O! Nego. Koliko? Ovo je 20 000, ja mislim 200 000. A nije. Dakle, držimo Fajdu. Jo, Fajdu... Ovo je vjerojatno dosadna epizoda, ali... Ovo je... Kajđe... Pogledalo, profesionala protiv nuba. Dobro, nisam ja profesionalac, nego Yugi je inače profesionalac. Nisam ja. Ja ne mogu ništa guniti. Zapravo imam. U slifer. Ok, ovo je malo bolji game. Nema loke. Ima svakoga 1300.
Ovo je... Moram ga staviti u obranu. Ovaj ću me pobijet. Daj, sada mi treba dobra karta. Nisam ja izgubio. Jep. Tako da... Ima da se predam. Nego... Imaš protiv nje. Jedan duel. Koliko snim? 6 minuta. Nije problem. Ali mi doći ovo. A. Dobro, neću dugavat. Odugla... Odug... Ok. Ne znam, odgovarati riječi. Sam dobrodošao na najbolji fan, ali ja to naravno ne imam. U ruci, u ruci. Ona trebam baciti neke karte za ruku. Ovdje mi festo. Znam u kartu. Put 3000! Ne znam koji je efekt. Ne, malo... Ne, nego... Nešto za igricu. Malo me počinje da kaže nervirati igricu. Ovako me da je nagonim. Ajde. Ne, jesam zapravo. Prišao sam se. Epe, ništa nisam. Nisam čuo. Nego evo ti sakro bazar. Češ nju i nju već. Dark magic. Slučajno sam maknuo. Da pogledaj na god mojih serij. Prošlih videa. Yu-Gi-Oh. Možete vidjeti kako ovo izgledalo. Ja sam bio slučajno glup i premotan. Evo ga pobjeda. Evo dosta. Čist 25 džemova, jes! Ovo što više džemova. Otvorimo što više paketića. Džemova, neću. Daj mi, daj mi džemove, ne. Novi kulibo. You know, sin, then I'm a man, I'm a dude.